Ako niste zadovoljni vremenskom prognozom, morate znati da je u ovo vreme, protekle, odnosno prošle godine u ovo vreme pred Svetog Nikolu, bilo i snega. Mislim da smo čak išli u minus, ali uskoro ćemo detaljnije o tome. Pre toga da ugostimo i našu današnju gošću, Mirjanu Musulin, trenera odbojkaške, zamolio da kažem odbojkaške reprezentacije Srbije, no nikad se ne zna, odbojkaškog kluba Železničar iz Lajkovca. Miro, dobar dan, dobrodošla. Dobar dan, bolje vas našli. Kako si? Šta kažeš na ovo, trener ženske odbojkaške reprezentacije Srbije? Znači, bukvalno na vrh jezika. Nije to slučajno izletelo. Nije. Kaži mi. Šalim se. Kaži, ima li nekih ponuda, nekih pregovora? A nema. Ja sam usredsređena trenutno na ovo ovde. Ovo mi je najbitnije, tako da o tom potom ima vremena. Mlada sam. Mlada si, da. Ja, složit ću se sa tobom, nego reći mi, hajde, možemo da rekapituliramo ovu sezonu do sada, sezonu 2019-20. Pa možemo da probamo. Hajde da probamo. Kao što znamo, svi dosta je izmenjena ekipa u odnosu na prošlu godinu. Dovedene su neke nove igračice, dobro smo se pripremili od avgusta meseca, imali smo za cilj prvo da osvojimo Superkup, što nismo uspeli prošle sezone, i to je trofej koji je nedostajao klubu. Svo svoje znanje smo na to usredsredili i ispostavilo se da je bilo dobro, jer tu negde pred početak prvenstva bili smo zaista u dobroj formi i nekako smo uspeli da taj neki pik, da kažem, napravimo baš za utakmicu Superkupa, koju smo zaista dobro odigrali, osvojili taj trofej i prilično smo zadovoljni početkom sezone. Kasnije usledila još jedna utakmica sa Ubom, gde smo opet odigrali jako dobro. Onda se desio pad forme, što jeste za očekivati. Možda mi svi kao treneri i svi ostali ne očekujemo da bude baš preveliki pad, ali očigledno da je morao da bude. Imali smo baš težak period gde smo igrali teško i sa jačim protivnicima, ali i sa, ajde da kažemo na papiru, nekim slabijim protivnicima. Malo nam je poljuljano samopouzdanje, ali ja mislim da ovu ekipu zaista trebamo da sačekamo i da će to sve negde doći na svoje, da će one ponovo biti zaista dobre. Moram da kažem da nas je malo i zadesio, ajde da kažem, nije peh, ali neka neplanirana okolnost, da je Aleksandra Gaćeša zbog nekih porodičnih stvari morala da napusti klub, te smo mi odmah došli u problem oko igračkog kadra, jer na mestu primača imamo isključivo dva igrača, tako da je nemoguće u trenucima kada nekome ne ide ili mu treba predah, nemoguće je predah napraviti da malo dođu sebi, no to nije opravdanje. Mi smo svi svesni gde smo, da treba mnogo da radimo i da pokušavamo da prevazilazimo i tako neke krize, da nastavimo tamo gde smo stali, i ja sam ubeđena da će to biti baš onako kako treba. Dobro, s tim u vezi, igraju se mečevi? Igraju se mečevi. Juče smo odigrali prvu utakmicu polufinala sa Pazovom, izgubili smo tamo 3-1. Prvi set smo dobili, napravili smo veliki preokret, ostala tri seta, stalno smo praktično jurili rezultat, nismo mogli da ga dojurimo. Imali smo problema da baš dva dana pred tu utakmicu tri igračice su imale problema sa nekim virusima, tako da nismo baš bili u trenažnom procesu, ali opet kažem, ne tražimo nikakve opravdanja, svesni smo toga i energija u timu je izuzetna i verujem da ćemo se izdići i da ćemo odigrati u narednom periodu baš kako treba. Kažem, imali smo krizni period, polako izlazimo iz njega i to je to. Naravno, što svi negde prosto željno i očekujemo. E sad, da li postoji ona vrsta pritiska prošle godine, šampion države? Koliko je to sad, jeste to odlična informacija, odlična činjenica, ali nije lako izaći svaki put na teren s obzirom na to da publika očekuje da vi opravdate tako nešto. Koliko to otežava igru devojkama? Jeste sigurno. Dakle, nama
ne mogu da kažem da bilo ko direktno pravi neki pritisak oko toga, ali samo saznanje gde ste i kakve rezultate ima klub, polazi svako od sebe i svako ima taj neki pritisak da nešto mora da se odbrani, što je teže zaista nego osvojiti. Recimo, situacija kada igramo sa nekim slabijim protivnicima, slabiji protivnici nemaju šta da izgube, daju sve od sebe, vama može ili da je pogrešan dan, mm-hmm. ili da prosto niste ušli u utakmicu kako treba i odmah nastaje problem. Mm-hmm. Dakle, mi smo ti koji motivišemo druge ekipe da daju svoj maksimum, a s druge strane mi moramo da se izborimo sa tim, da znamo da ovaj klub i ova ekipa stalno traži rezultat i moramo da usmerimo svu svoju energiju da to i ostvarimo. Dobro. Rekli ste da je dobra energija u timu, da li će ti pretrpeti neki promjen? Hoće, pretrpeti će promjena, pošto imamo... Kad je polusezona? Polusezona je prošla, mi smo već ušli u drugi deo sezone. Ja to zbog košarkaša i fudbala. Tako je. Svako ima neki svoj ritam, tako da je prosto neuhvatljivo za bilo koji sport. Počeo je drugi deo sezone, kao što sam rekla, imali smo problema na mestu primača, nemamo praktično ni trećeg primača, tako da treneri aktivno učestvuju u svakom treningu, to se znatno razlikuje od toga kada imate 14 igrača na raspolaganju. Te uprava kluba angažovala, evo sad slobodno mogu reći, Barbaru Batinić, koja je bila igračica subotičkog Spartaka. Ona pa mesec dana nije baš bila u trenažnom procesu, ali svakako je igrač koga moramo da iskoristimo i da pokušamo da je vratimo što pre odbojci i da nam pomogne u ovom periodu. U planu su još neki igrači, ali o tom potom prvo da realizujemo, pa ćemo onda otvorenije pričati o svemu. Dobro, naredna utakmica? Naredna utakmica nam je ovde. Igramo protiv uvek neugodnog UBA. U prvom delu prvenstva smo pobedili. Jako iskusna ekipa koja stvarno ove sezone igra. Dobro igra. Dobro. Jeste, ove sezone su zaista uložili u tim, imaju zaista dobre iskusne igrače. Ja verujem da će biti dobra utakmica. Ovde svi pričaju o nekom rivalitetu i sa Tentom i sa UBOM, tako da je to neki dodatni pritisak, ali ja kao trener taj pritisak ne osjećam i trudim se da nijednim svojim gestom ne prenesem bilo kakav pritisak na igračice, a one su svesne da moraju da daju svoj maksimum. Dobro, Miro, ti si iz Obrenovca, ali tako? Ja sam iz Beograda. Iz Beograda? Ja sam mislio da si iz Obrenovca. Možda je neki prethodni trener bio iz Obrenovca. Ne, nije. Pomoćni trener je iz Obrenovca. Pomoćni trener, pa sam s tim u vezi hteo da kažem, kad si već pomenula Tent, kao kako igrati protiv domaćeg, odnosno protiv ekipe iz svog grada, ali ti se dešava, pa da, Crvena zvezda, da. Jeste. Crvena zvezda. Kakav je osjećaj igrati protiv Crvene zvezde ili ti to posmatraš isključivo profesionalno? Isključivo profesionalno. Sad ovo možda nekom zvuči čudno, ali zaista isključivo profesionalno. Prošle godine sam imala priliku da budem trener baš u utakmicama protiv Crvene zvezde i to u kup utakmici i zaista, znači, apsolutno profesionalno, nikakve neke pomešane emocije ili bilo šta drugo, tako da možda je to dobro. Dobro, kako se tebi čini Lajkovac, obzirom na to da si iz Beograda? Kako ti se čini ova sredina, s obzirom na to da su, evo, ti si prvi put kod mene, do sada su devojke iz tima dolazile i uvek... I pričale o punjenim paprikama. O svemu, ja volim da čujem svaki aspekt priče, dakle, ne samo priče sa parketa i priče iz utakmice, nego volim i tu neku ljudsku, toplu priču, da čujem, dakle, ko su odbojkašice, ko su ljudi privatno, kad kažem privatno, ne mislim u zadiranje u intimni deo života tamo posla, nego kako privatno gledaju, ne znam, na Lajkovac, na ove ljude, na sredinu? Kako je tvoje iskustvo? Beograd je džungla po svakom pitanju. Znači, po svakom pitanju, ako krenemo samo minimum od saobraćaja. Srećom ti imaš autoput, pa pretpostavljam da sada brže stižeš nego Ibarsku magistralu. Pa ja sam se potrudila da taj autoput bude gotov sa vremenom boravka ovde. Pa mala sredina.
U odnosu na Beograd koji je, kako ste rekli, džungla, nemoj mi ali... Nemoj mi pesiraš, molim te, molim. Pa, to je odraz poštovanja. Ne, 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 pazi, to što ja tebi ne persiram ne znači da te ne poštuješ. Ne poštuješ. Ali, ne, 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 insistiram da mi ne persiraš. Dobro, ajde da pređemo onda na ti. Da. Ove, kao što si rekao, jeste Beograd džungla, ovo je jedna mala sredina. Ja to kažem kao otprilike kraj u kome živim. To je ono, zgrada i malo oko zgrade i svi se znamo i dobro jutro komšije, tako da i ovde osjećam se onako prilično dobro. Mala sredina koja sve zna, sve pokušava da zna i u sve se razume, što je sasvim normalno, kažem, pričam isto kao i u Beogradu, u kraju u kome živim. Znači, ne pričamo o celom gradu, ali onako prilično ljubazni ljudi, predusretljivi, uvek se interesuju, uvek šta ih interesuje, pitaju kad god se sretnemo, tako da... Što znači se pitaju? Uglavnom u vezi odbojke. Uglavnom u vezi odbojke, kad smo dobri, onda svaka čast, samo tako nastavite, dolazimo da gledamo, au, bili ste dobri. Pa onda ponaosobo igračicama, ko je, kako, kako su igrali, šta još može da se poboljša. Aha, čekaj, koliko tebi kao treneru to znači? Da li nekad ono kao, onaj čovjek ili ona gospođa mi na ulici rekla, da vidiš, možda i u pravu. Pa trudim se sve da saslušam, ali kao što si rekao da pritisak neki postoji, ja se trudim da sve saslušam, ali da najviše slušam sebe. Baš zbog tog nekog pritiska, jer svako ima neko svoje viđenje, ako bi ja vodila računa da razmislim baš o svakom detalju koji sam dobila, mislim da bi bili svi u problemu. Jeste, ima ona izreka, svijetu se ne može ugoditi. Tako je. Tako da, ali dobro, pitao sam te za neke onako konstruktivne savete, mislim, ono kao, rekli su ti ovo, pa ti pogledaš na treningu, dobro, možda ova devojka bi mogla... Pa pričam sa svojim saradnicima, pričam sa upravom i trudim se zaista da izvlačim nešto korisno iz bilo čega. Sad ne detaljišem previše oko informacija koje dobijem, ali svakako se zapitam, ako je nešto dobro, dobijem informaciju, ako je nešto loše, opet dobijem informaciju i svesna sam da je nešto loše i pokušavam da nalazim rešenje. Ali u principu, kažem, vrlo predusretljiva sredina i informacija i dobra i loša uvek imaju potrebu da je saopšte. Nemam nikakav problem, mislim da je to i dobro, jer kad vas neko tapka po ramenu, kad je nešto dobro i prijavam, onda mora i ova druga strana da se izdrži. Pa da, kažu da je najgora osrednjost, ako ne izazivaš nikakve reakcije, to znači da nešto nije u redu. Znači, verovatno. Čim ima i dobrih i loših, znači da radiš posao kako treba. E sad, tvoj posao u Lajkovcu, kako si ti reagovala kada si dobila poziv? Pretpostavljam da to ide preko poziva, da je retka, nebitno sad, da ne širim dalje. Znači, kada si dobila poziv, e, ćao, hoćeš li da budeš trener u Lajkovcu, trener ekipe u Lajkovcu? Pa jednom prilikom sam, čini mi se, pričala o tome baš ovde na TV Pruga. Poziv, ja sam u tom trenutku bila slobodan trener i poziv je došao prilično neočekivano u vreme kada... U pravo vreme. Ne očekuješ poziv, ali ispostavilo se pravo vreme. To je prošle godine bio 30. decembar, čini mi se. Znači, pred praznike, kad zaista ne očekuje niko, nikakav poziv, naročito trenerski. I gospodin Lazarević me je okrenuo i pitao da li sam zainteresovana. I pošto sam ja tada radila u srednjoj školi, rekla sam da sam izuzetno zainteresovana, ali da ja moram da vidim kako da sa poslom da uskladiš sve. Uskladim sve i pozvala sam direktora škole u kojoj radim, saopštila o čemu se radi i izašao mi u susret da, eto, provedem, da kažem, polusezonu u Lajkovcu bez ikakvih posledica. Dakle, odlučio je da me pusti da radim ono što najviše volim. Šta si znala o Lajkovcu pre toga?
Pa nisam praktično ništa znala, znala sam za pesmu. Kako si, da, dobro. Jeste, i znala sam put od Beograda do Hale. Mm-hmm. To je sve što sam znala, nisam bukvalno u taj neki deo gde su kafići, nismo ni zalazili, jel smo... A predrasude neke jesi ili imala? Ne, nisam imala. Ne, pazi, legitimno imati predrasude. Nisam imala, ne pričam sada iz neke kurtoazije, ali ne, nisam imala nikakve predrasude, jer ja ljude cenim po onome kakvi su prema meni u tom nekom prvom nastupu, uopšte nemam nikakve predrasude i iskreno ti kažem, ne volim predrasude. Dok sama ne upoznam, dok ne popričam, dok ne vidim, ne volim da baratam bilo kakvim izjavama. Jasno. Kakav je posao trenera, da? Mislim, kako to izgleda? Pa stresan je i izuzetno je stresan i to je neka borba i sa samim sobom, borba da napraviš nešto što valja, da dođeš do rezultata. Ako rezultata nema, onda je to tek preveliki stres. Morate da se bavite i sobom, da prilično mirno ulazite u sve to, a morate da se bavite i sa igračima kojih ima 10 do 14, da se bavite i njihovom psihologijom, njihovim glavama, jer nije lako, zaista. Posebno i kad je mlad igrač, tu je puno emocija koje znaju da nekako sputavaju u svemu drugom, da nisu opušteni u onome što rade, tako da mora mnogo stvari da se poklape i na mnogo stvari da se obraća pažnje. Kao što rekao, kad je rezultat tu, onda nemamo nikakav pritisak, nikakav stres, veliki entuzijazam, osjećanje velike podrške. Kad nije nešto dobro, ne treba nam niko sa strane da nam kaže da nije dobro, prosto sami osjećamo da je to već onako prilično loše i borimo se sami sa sobom i pomažemo jednim drugima da prevaziđemo što pre kad je nešto loše. Da. Ima onaj tweet, kaže, obavezno kada vidite osobu sa podočnjacima, recite joj da ima podočnjak, jer ona to sigurno ne zna. Jest. Od prilike. Tako da, razumite nas sve. Miro, hvala ti mnogo na vremenu odvojenom za emisiju Sve o 16. Nadam se da ti je prijelo, malo je drugačije bilo u odnosu na, verovatno, tvoja ranija gostovanja ovde. Tako je, prijelo mi je kao da smo na kafi. Pa bukvalno tako. A nisi tako meni ponudio kafom i... Nisam. Voda je bila. Voda. Pitali smo hoćeš li vodu ili ćeš kafu. Hoćeš nešto popiš, kafu, vodu. E sad, kad smo kod kafe, moram da te pitam ovo, nisi li pušač? Ne. Nisi, imaš pušače u svojoj okolini? I imam, naravno. Šta ti misliš, kako će oni reagovati na ovu informaciju? Dakle, cigarete od 1. januara po novoj ceni, naravno ne nižoj. Šta misliš? Pa mislim da će upotrebiti par loših reči, ali da će nastaviti sa konzumacijom istih. Znam, evo, pazi, kad god dođe do poskupljenja, čujem mnogo odgovora tipa e sad ću da ostavim cigare, pa makar neću više da im dajem 10 dinara i onda se desi da se pušiš više. I onda se ispostavi da se na nešto drugo ne da 10 dinara, ali da se za to da. Cigare ima, da. Dobro, eto, čuli ste, čeka nas još jedno poskupljenje, odnosno pušače. Dakle, od 1. januara cigarete će biti za 10 dinara skuplje i to je sjajan način da uđete u novu godinu, zar ne? Evo priča o tome.